13. januara je Uprava za veterinu proglasila delimičnu epidemiju afričke kuge divljih svinja. Opet naglašavam divljih svinja i takvim rešenjem je izašla u javnost i to rešenje je zakačeno na sajtu Uprave za veterinu, transparentno je, dostupno je građanstvu, čak i u onom odeljku gde postoji odeljak afrička kuga divljih svinja. Takođe postoji i zakačeno rešenje za Pirotski upravni okrug, proglašena epidemija u lovištima i to u delimičnom lovištu Ponišavlje na teritoriji grada Pirota i u lovištu Vidlić na teritoriji opštine Dimitrovgrad. Naravno, Uprava za veterinu je istog trenutka proglasila epidemiju jer se u jednom trenutku na jednom mestu su nađena 6 uginuća, 6 leša divljih svinja koje su istog trenutka uzorkovane, znači krv, kada je potvrđena bolest, istog trenutka je i proglašena epidemija. Naravno, štab za vanredne situacije je tu da prvo bude servis građanima i da ide sa saopštenjem ka građanstvu. Mi smo vanrednu sednicu Okružnog štaba za vanredne situacije par dana posle objavljivanja epidemije i održali. Svi relevantni subjekti koji prate i koji su zaduženi za monitoring na lovištima su bili prisutni na sastanku, uključujući i Srbija šume i lovnog inspektora i republičke veterinarske inspektore, bili su tu i šumari, predstavnici lovišta, svi oni su upoznati sa situacijom koja se nalazi na terenu, za sada je sve se prati, naravno ne postoji još ni jedan zabeležen slučaj na teritoriji našeg okruga kod domaćih svinja. Mi smo morali ka građanstvu da izađemo sa jednim saopštenjem i sa jednom preporukom na biosigurnosne mere. A biosigurnosne mere su mere koje se odnose s obzirom da je afrička kuga divljih svinja vrlo zarazna i prenosiva bolest, veoma je bitno obezbediti stočni fond koji se nalazi kod privatnih gazdinstava i ljudi koji čuvaju ovu domaću životinju. Naravno, biosigurnosne mere podrazumevaju svu onu dezinfekcionu zaštitu. Predstavnici i predstavnici veterinarskih službi znaju koja dezinfekciona sredstva i koja kombinacija dezinfekcionih sredstava se koriste i oni su i uputili da su oni taj prvi servis kojima može da se obrati bilo ko čuva, znači, tu stoku i potrebna mu je bilo kakva informacija. Neophodno je dezinfikovati prostorije u kojima se nalaze domaće svinje. Takođe je neophodno praviti i te dezinfekcione barijere. Dezinfekcioni barijere, znači na ulazu u svinjac, obezbediti to, obezbediti da se ne kreće komšija, prijatelj, da dolazi, da nadziru, da gledaju, jer je čovek veliki prenosnik. Naročito ako postoji neko u porodici ko je lovac, on može svojom odećom, svojom obućom da prenese tu zaraznu bolest. Znači, obavezno preslačanje po dolasku, naročito iz lova, kontrolisano, zna se gazda, taj ko posmatra svoju stoku, ko zna kako se ona ponaša, naravno kontroliše, hrani, čuva, bilo kakva sumnja na bilo koju bolest, naravno bez analize krvi se to ne zna, na bilo kakvu sumnju postoje dežurne veterinarske službe, veterinarski inspektori mogu da se obrate, istog trenutka će biti uzorkovano, dato na analizu, tako da u ovom trenutku nema uopšte bojazni da se bolest prenese, za sada je pod kontrolom. Takođe je preporuka da se svinje domaće ne čuvaju na otvorenom prostoru, već da budu u nekom ograđenom delu, u dvorištu, u kontrolisanom objektu, da se ne bi došlo do zaražavanja, naravno da se ne bi bolest prenosila. Takođe je preporuka štaba da se ne hrani pomijama, zato što u pomijama mogu da budu ostaci mesa, tako da može i to da bude prenosnik zarazne bolesti i za sada na teritoriji našeg okruga nemamo zabeležen ni jedan slučaj kod domaćih svinja zaraženih na afričku kugu. Ovo je samo znači za divlje svinje i nalaze se u dva lovišta na našem okrugu. Za sada nema razloga za toliko panikom, je li tako? Ne. I šta biste vi poručili vlasnicima domaćih svinja?
Samo neka prate kako se njihove svinje ponašaju, naravno, i da planiraju onako kako su planirali, da nastave sa čuvanjem, za sada nema bojazni. To što se dešava, što vas zovu, zovu i nas, kontaktiraju u veterinarsku stanicu, veterinarske inspekcije. Mi nemamo prava nikom da kažemo kako da se ponaša i kako da radi, svakom je na svoje savesti i na odgovornosti, ali što se tiče ove zarazne bolesti, ona još nije zabeležena kod domaćih svinja. Na kraju, na sajtu Uprave za veterinu postoji odeljak Afrička kuga divljih svinja, a gde postoje, na dnu stranice postoji flajeri za biosigurnosne mere. Tako da je preporuka svim poljoprivrednim proizvođačima da se uloguju, da pogledaju kakve su to biosigurnosne mere i da se samo toga strogo pridržavaju da bi se bolest držala pod kontrolom.